Zdravo ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal, dobrodošli u moju make-up YouTube bazu. Danas radimo najobičniji chit chat get ready with me video. Nadam se da ćete uživati u videu, ostanite uz kanal ako vas zanima kako sam došla do ovog luka i o čemu sam to malo ćaskala u kameru. Pre nego što nastavite da gledate video, obavezno se subscribe-ite na moj kanal ako vam se dopada, lajkujte ovaj video i komentarišite i šerujte sa prijateljima i prijateljicama kako bi i oni mogli da pogledaju i otkriju nešto novo i interesantno. Stavila sam primer, ponovo sam stavila ovaj ordinary silikonski primer i ja i dalje ne kontam uopšte šta treba ovaj primer da radi. Znači, ukoliko neko koristi ovaj, znači silikonski primer u tubici, molim vas, objasnite mi šta treba da radi. Čitala sam sve moguće recenzije, znači on, ne znam, jako je mokar kad se nanese i onda bi trebalo da bluruje. Međutim, on se kao osuši i onda se osuši u nešto baš onako masno i ja i dalje ne kontam. Recenzije su pozitivne, ali ja i dalje ne kontam. Stavila sam na aždaje koje su mi buknule ovaj Art Deco kamuflažni korektor i sada moram da napravim, lice mi je ekstremno dehidrirano, pošto, dakle, očigledno moje telo zamišlja da mu je potrebno da živi negde, ne znam, pored mora, gde je ekstremna vlaga u vazduhu, jer očigledno mu ovde sad trenutno sve smeta ili ja jednostavno prolazim kroz neku fazu, hormonsku, šta god, ne znam. I sad, pošto mi je potrebno da mi baš bude tečnija, nekako masnija podloga, pošto mi stvarno mnogo odgovara ovaj puder i očigledno bi trebalo da kupim ovaj puder u nekoj svetlijoj nijansi. Gledala sam i ima predivnih svetlih nijansi, tako da bih mogla da kupim definitivno za zimu, jer meni ovaj puder strašno odgovara. Sijem se kao tepsija kada ga stavim, ali meni je to redobro i mnogo mi se sviđa. Za masku je ubica, znači sve vam ostane onako na maski, baš brutalno. Kao oni mimovi i ne znam, one slike što kruže kao odvratno, kao kad se preslika puder. Naprimjer, to se sa ovim puderom ili sa Bourjois puderom ne događa, međutim ovaj puder kompletno ostane na maski. Tako da, čak i kad se setuje. Sad ću ja njih izmiksati, pošto mi je ovaj toliko nekako svetao. Skoro kad sam počela da snimam video, ja sam stavila samo ovaj puder. Znači, kao za maskembala sam izgledala. I stvarno mi nije jasno zašto mi je toliko svetao, ali okej. Nijedan od ovih pudera mi nije u Project N-u, tačnije, sada mi je ostalo samo da panujem ovaj Sephorin puder, ali on je jako gust i ova je nijansa jako žuta, više ne koristim samopotamnjivač, nekako mi nema potrebe, ovde je dosta bilo hladno proteklih dana i iskreno vam kažem, mrzi me da se sada nešto cijelim potamnjujem kada mi se ne vidi to previše. Smešno mi je bilo, stavila sam pitanje na Instagram, ako me ne pratite na Instagramu, stavila sam pitanje da mi preporučite neki sunđer, ali da ne zaboravite da nisam u Srbiji, zato što meni se redovno dešava da bilo šta, znači što postavim, tražim nešto, da mi stigne jako puno predloga za brendove koji ovde ne postoje. Tipa, desilo mi se da sam se žalila da mi se lakovi za nokte ljušte i da mi je stiglo 100 poruka da su Flormar i Golden Rose lakovi najbolji. Znam ja to, ali ovde ih nemam. Mislim, ja ću verovatno kupiti opet Real Techniques, zato što jednostavno on mi je najbolji, ne želim da rizikujem sa nekim drugim blenderima, ali mi je stiglo 75% preporuka za Wet n Wild sunđer i sad ja znam da vama deluje najlogičnije da ja ovde imam Wet n Wild, ali ga nemam. Tačnije, imam ga samo online na sajtu drogerije Rossmann. Međutim, šta je problem? Problem je što ja kada nešto želim da poručim online, meni je poštarina negde oko 4 eura. Što se tiče korektora, koristit ću ovaj Fit Me, definitivno je pri kraju. Ja bih željela da kupim još, ja hoću da uzmem novi, međutim, hoću prvo da potrošim jedan od dva koje imam, jedan je Wet n Wildov, jedan je Astor, koji sam uzela na nekoj rasprodaji, pa onda da uzmem Fit Me, zato što ako uzmem Fit Me, onda ću koristiti samo Fit Me i nikad neću potrošiti ove druge koje imam, tako da sada ću malo da vam pričam o tom
projekat o panovanju koji trenutno radim. Da vam završim priču o Blenderu, znači ja treba to da poručim online. Sad, nisam sigurna da li bih možda... Ja mislim da poštarinu moram da platim čak i ako mi stiže u filijalu, a ne na kućnu adresu. Mislim da da. Sad ta neka suma koju vi morate da potrošite da bi vam stiglo, da biste poručili da bude besplatna poštarina, je, čini mi se, negde oko 25 evra na svim sajtovima. Ja jednostavno sad, ako želim da kupim taj sunđer, on će mene koštati recimo duplo više, ako ja želim njega da poručim sa sajta. Ja sad ne znam, ajde da kažemo da je cijena tog sunđera 4 evra, 5 evra, nije ni bitno, pretpostavljam da je toliko. Sad zamislite, sada ja treba ili da potrošim duplo novca ili da sastavim poručbinu od 25 evra. Sad, nije to problem kada bi meni samo jednom u nekoliko mjeseci nešto trebalo na taj način. Međutim, meni konstantno nešto treba na taj način. Naprimjer, ordinary proizvoda nema, tačnije ima nekih. Recimo u jednoj prodavnici ovde u Douglasu, a ima ukupno 3 prodavnice. Znači u jednoj postoji ordinary u asortimanu, ali naravno nema najprodavanijih proizvoda, najtraženijih. Nema niacinamida, nema glikolne, nema AHBH, kiselina i to. Znači morate da naručite. I onda morate da platite poštarinu ili morate da napravite poručbinu. Vi ne biste meni verovali koliko je to pametno smišljeno. Posebno na sajtu kao što je Sephora. Kakva je to umetnost da vi upakujete, ako naručujete jeftiniju stvar, da vi upakujete, ako ne želite da platite poštarinu, da vam bude samo tih 25 eura. Znači, a ja naručujem recimo u proseku 3 do 4 puta mesečno nešto sa sajtova. Sada ne, jer sam na Novoju. Ali da, tako da, bilo mi je smešno jer ja nemam vetervalj, tako da verovatno neću ni doći do tog sunđera i kupit ću opet Real Techniques. E sada, šta sam htjela da pričam s vama? Htjela sam sa vama da pričam o... Imam ovde upale i ako stavim sad ovu kremastu konturu, znači skinut ću svu ovu pokrivnu moć sa ove upale, ništa, stavit ću ovako ovde malo konturice. Na obraze ću staviti samo malo bronzera, pažnjivo. Moja drugarica Milica je odavno započela taj projekat panovanja šminke koju ima i ona je mene uvek mi je pričala o tome, međutim meni je to uvek bilo kao, brate, kako, mislim, ne mogu ja sad da koristim samo jedan proizvod i da koristim samo taj jedan proizvod i slično. Međutim, nekako ove godine, kako je počela i korona i sve to, nekako mi počela je da mene inače guši da imam previše šminke. Znači ja ne mogu, ako mi neki proizvod stoji, ako ga ja ne koristim, ja ne mogu da ga gledam. Jednostavno, odmah moram da dam nekom drugom. Znači ja kad sam kupila, šta je ono bilo? Kupila sam Wet n Wildov onaj duo highlighter i konture. Ja sam to koristila recimo 2 nedelje i ja sam skontala da meni to ne odgovara jednostavno. Ili sam, ne tačno, kupila sam, nešto drugo sam kupila. Ne znam sad tačno šta je to bilo. Kupila sam neki drugi proizvod. Ja sam odmah tu paletu dala sestri. Znači odmah. Ne volim da mi bude pretrpano, ne volim da ne znam gde mi je šta, da mi pada prašina, da onda moram 1000 proizvoda da vadim, brišem, usisavam fioke i slično. Znači, zbog toga ja odmah prosledim ono što mi ne odgovara. I onda sam skontala ove godine da stvarno postoje proizvodi koje treba da potrošim. Ja negde dosta štedljivo i koristim proizvode, a i nekako koristim non stop, neizmenično. Jedan dan uzmem ovaj puder, drugi dan uzmem onaj puder. Ne šminkam se svakog dana i onda meni treba 100 godina da potrošim neki proizvod. Znači, primjera radi, ja ovaj mini Poreless Benefitov ne mogu da potrošim ko zna koliko dugo, jer jednostavno, ne znam, fokusiram se i onda konstantno koristim Elfov primer ili konstantno koristim neki drugi primer i ne razmišljam previše kada se šminkam, nego se ili hvatam za proizvode koji su mi sigurice ili se hvatam za proizvode koji su mi novi i slično. Onda naravno nov proizvod koristim nedelju dana, 10 dana, 2 nedelje i onda se vratim na proizvode koji su mi sigurice i tako u krug. I onda sam ja odlučila da i ja napravim sebi lepo tu korpicu, a meni se jako sviđaju ti, kako da kažem, fanatično make-up videi i slično i jako mi se sviđa što devojke koje rade to panovanje, one su zaista posvećene svojoj šminki i to se lepo troši
i postoji taj neki određeni plan, one isplaniraju, na primjer, nedeljno rotiraju proizvodi i slično, to mi je isto strava stvar. Ja sam odredila sebi ovu kuticu i stvarno predlažem svakoj od vas koja ima, nebitno koliko šminke imate, da odredite sebi neku kuticu i da se fokusirate na proizvode koje ćete potrošiti tog meseca ili slično. Ja sam sebi dala kao do kraja godine da potrošim, pošto ne mogu da koristim samo jedno i kad snimam videa i kad snimam tutoriale, opet ne mogu konstantno da pokazujem jedan puder, moram da koristim više proizvoda i onda ne mogu baš da toliko brzinom, na primjer, da kažem sebi je do kraja meseca potroši ovo, kad znam da objektivno neću to da uradim do kraja meseca. Tako da sam ja sebi dala do kraja godine, neki proizvodi su već... Smijete zapušeno se? Neki proizvodi su već i potrošeni. Isto tako, na primjer, sam se fokusirala da mi ovo bude dnevna paleta. Znači, sada ja ako hoću da uradim neki luk u boji, ja neću nju da uzmem, ali iz ove palete su mi neke bazne i osnovne nijanse koje koristim stalno. Ili kada kažem sebi hoću sad nešto nude, neku šminku, onda znam da ću uzeti ovu paletu. Jednostavno zato što je jako lepa i znam da generalno uvek se uhvatim za mekovu paletu kad hoću nešto nude i onda nju koristim, a ovu ne koristim. Palete svakako neću potrošiti u nekoj ogromnoj količini jer ja to i inače ne radim, tako da znam da to neće biti, ne znam sad, wow, kao trošenje i čišćenje panova, ali tu su neke stvari koje želim da se rešim i pre nego što, dok se njih ne rešim, znači neću kupiti novo. Tu imam, znači, dva ova, recimo, primera, jer jako je važno da shvatite koliki novac dajete na neke stvari. Ja dajem dosta novca na šminku, u meni se desi da mi je dosadno i sad ja tražim sebi tu injekciju dopamina, ja odem do DM-a i uzmem Essence rumenilo, pa dobro 2 evra je, pa uzmem, ne znam, Trendy Tap sjaj za usne 2,5 evra i tako potrošim 10 evra, kupim 4 proizvoda, recimo 4-5 proizvoda i ja sam srećna. Međutim, ja te proizvode ostavim u fioci i ne trošim ih više, onda oni stoje, ja to dam mami, sestri, drugarici. Ja sam njih ipak kupila. Zašto sam ih kupila? Zato što mi tog dana bilo dosadno i tog dana sam ja htela da sebe obradujem. A ovako, ako, na primjer, date sebi neki zadatak, znači tog dana ja znam, aha, pa ja imam ovu paletu, pa moram nešto da smislim sa njom, pa moram da je potrošim, nekako zadovoljavajuće je kad vidite da se proizvodi troše. Isto tako, prvi put u životu sam proizvode u jednu kesu stavila, tako da vidim fizički da sam nešto zaista potrošila, ja inače uvek bacam. Mislim, nisam do sada snimala prazne proizvode, potrošene proizvode, tačnije. Sada ću da snimim taj video. Nekako, stvarno sam bila mišljenja, kad sam počela da snimam za YouTube, bila sam mišljenja kao toliko smara, favoriti, svi snimaju jedne te iste proizvode, favoriti, potrošeni proizvodi, top proizvodi ispod 1500 dinara, haul i ne znam ja. Međutim, ljudi, meni su ti videi najzanimljiviji, to je taj old school YouTube koji bi ja jako voljela da vidim ponovo. Naravno, ne kažem da ne treba biti sponzorisanih videa, zato što mi svi koji snimamo težimo da na neki način zaradimo od toga. Znači, naravno da treba biti sponzorisanih videa i slično, ali to su ti neki videi koje sam ja počela da gledam na YouTube-u pre 5 godina, 6. Tako da, baš mi je nekako sada milo da imam te old school videe, old school temu. Stavit ću Harmony rumenilo. Ovo je moje rumenilo koje ja stavljam kada radim lukove u boji. Danas ću raditi luk sa Fenty paleticom koji planiram da uradim od kako sam je kupila, što je bilo, pa ja ne znam više, ima 3 nedelje. Znači 3 nedelje se nisam nakanila da uradim luk. Kupila sam NYX ovu Precision Brow pre mesec dana, ali u nijansi taupe, zato što moje nijanse nije bilo apsolutno nigde, Ash Brown. Verovatno sam mogla da je naručim sa sajta, ali na početku videa sam vam ispričala the struggle of ordering, tako da uzela sam nijansu taupe i potrošila sam je već. Nisam je potrošila, ali sam toliko pri kraju, dok mi nijansa Ash Brown traje tipa 3 meseca. Mislim, ja imam osnovu svojih obrva, iscrtanu, ja samo odradim to preko. Znači, em što je nijansa toliko drugačija, a u pakovanju, znači ovo pakovanje, na poklopcu ovo, što ima, je identično kao Ash Brown. Swatch je identičan kao Ash Brown, međutim kad nanesete, apsolutno nije identično. Nemojte da kupujete taupe jer ima jako ružan žutu nijansu, osim ako vam pristaje žuta. Idemo na oči napokon. Moram da kupim novu bazu. Mislim, nisam potrošila ovu, ali već jako dugo imam i treba mi zaista neka baza onako
profesionalna. Zaboravila sam, kad sam bila u Meku, da hoću, da želim da kupim paint pot njihov. Inače bih kupila, pošto to mi je bio plan. Kada sam htjela da naručim Urban Decay, onu Potion, njihovu bazu, na Sephorinom sajtu je bila samo neka, jao bože, ajde lupit ću, jel anti-age postoji možda, nije bila ono original i valjda je bila mini, kao size, travel size, tako da nisam to naručila. Eto, pre Revolutionovog bronzera sam kupila Maybelline City bronzer i oduševila se, a Revolutionov bronzer sam uzela, čekaj, ne ovom četkicu, sam uzela jer je bio na popustu 2,70, 2,80. Drugarica i ja smo naručivale zajedno paket sa Rossmanovog sajta i ja sam njega uzela i od kako ga imam, apsolutno ne koristim drugi bronzer. I vidite, na primjer, to je taj problem sa nagomilavanjem proizvoda, jer ipak šminka je to, treba je koristiti, ističe i rok. Pomoći ću se tubicom, ovo je fora koju mi je moja drugarica još odavno pokazala, da ne morate da lepite celotep, nego jednostavno stavite tubicu i onda nanesete. Ali vrlo blago, zaista, zato što meni nije, cilj mi je da odradim samo zelenu, ovu najotrovnije zelenu nijansu. Ja volim taj mono color look da radim na sebi, na određeni način, pokazat ću vam. Tako da ovo mi je čisto onako da se vidi neki prelaz. Sad ćemo da vidimo koliko je pigmentovana. Sa Revolutionovim paletama savršeno radim ovaj tip monocolor senke. Da. Izvlačim tu negde, znači tu gde će mi biti eyeliner u zamišljenoj liniji ispod ove senke. Prelazim na eyeliner. Dobro, gde sam stala? Maskara. Imamo je u Projekat Panu. Kako mrzim kad ne vratim stvari na njihovo mesto. Evo je. Max Factor 2000 kalorije. Stavljam nju pa lepimo trepavice. Pošto mi se pregrela kamera, nisam htjela ništa da radim, čekala sam da se ohladi, pa da nastavim da radim, nisam htjela ništa bez. Aurin lepak mi je pri kraju i sad nemam pojma koji da kupim kada ga potrošim ovde. Mislim da ću uzeti Art Deco, zato što ja mislim da je njihov lepak dobar. Ja ne znam odakle meni ta činjenica u glavi, ali nekako čini mi se da to znam još od ranije. Ali vidjet ćemo, kapnuo mi je lepak na trepavice. Mislim da će ipak moći da se stave, sad ćemo da vidimo šta je to ako sam ih upropastila. Znači ja ne mogu da verujem koliko ja imam spuštene krajnje trepave. Ja prosto ne znam da li je normalno koliko one meni, znači, padaju na dole. Obaraju mi oko konstantno. I ne mogu ni uvijačem mnogo da doprem, moram da kupim neki drugi uvijač koji malo više može da nekako uhvati i krajeve. Ovaj Ebelinov je super, ali nekako ne može da mi dođe tu do kraja i meni uvek ostanu oborene. Ja maskaru pazim da čak i ne stavim na dole, na trepavice, jer se spajaju na krajnje trepavice, jer se spajaju sa donjim, onda mislim. Ok, idem da stavim eyeliner ipak van kamere, da ne bih sad smarala i da zalepim drugu trepavicu pa se vratim. Stavit ću malo Inglotovog gel linera danas, pošto mi se pati, u donju liniju oka. Stvarno moram da nabavim Duraline. Stvarno, najstvarnije moram da nabavim Duraline, ali je situacija potpuno identična, verujte mi, kao i sa ostalim stvarima koje moram da naručujem. Znate šta je najgore od svega? Samo da stavim da se ovo ne osuši, pa ću da vam kažem. Da li neko zna neki drugi način da mogu malo da razradim eyeliner pre nego što dođem do Duraline-a? Ja ne mogu uopšte da setim kako sam beše ranije pomadu, onu za obrve. Najgora stvar
je što čak ja i sad kad hoću da poručim nešto, na jednom sajtu nema sve što meni, na primjer, treba. Sad, na primjer, ja želim da poručim, na primjer, na Douglasovom sajtu nema Dura-Linea, uopšte ga nema u ponudi. Ima ga, na primjer, na sajtu Cosmetic for Less. Znam da sad zvučim kao first world problems, ali ćaskamo, jel da? Hoću da kažem, na primjer, ima ga na sajtu Cosmetic for Less i onda ja treba da naručim sa jednog sajta jedno, sa drugog sajta drugo. Nikad na jednom sajtu nema svega što bih ja prosto naručila. Tako da baš onako kao da je neko dizajnirao da bude nemoguća misija da ne platiš poštarinu. Imam takav osjećaj. Kao da neko sedi to i smišlja te stvari. Koliko su mi duge donje trepavice, nekad prosto deluje... Šta da radim sa usnama? Ovako, stavit ću kombinaciju Kiko 536 i Golden Rose 223 olovke. Ova Kiko je brownkasta, njom ću oivičiti usne. I iskoristit ću Golden Rose 99 Rouge. Hajde da dodam malo i 156 Golden Rose, on je baš onako njud. Malo Essence-ovog highlightera. Baš malo, obzirom da je on jak, baš je jak. Znači, to bi bilo to.